mislim, svi znamo kako trenutno izgleda naša skupština i u stvari ona služi da gubi vreme. Tako da voljela bih da imamo skupštinu koja ne gubi vreme. Bez psovki, bez ičega. Mislim, mada mi to do sada ovde nismo mogli da vidimo ni u prošlosti, da smo imali nešto bolje. Da budu elokventniji, da budu normalni. Poštovanje, međusobno uvažavanje. U pitanju je centralna središnja ustanova koja ima direktan, neposredan demokratski kapacitet. Jer građani kao nosioci suvereniteta po Ustavu na izborima glasaju za političke opcije ili organizacije koje potom učestvuju u donošenju zakona. Vi nemate izbore na kojima se glasa za premijera ili premijerku ili nemate izbore na kojima se glasa ko će biti ministar čega, koliko će ministarstva biti. Mi imamo izbore samo za Narodnu skupštinu. Iza toga Skupština odlučuje ko će biti premijer. Skupština odlučuje ko će biti ministar. Skupština usvaja predlog zakona o vladi, koliko će ministarstva biti, da li ćemo imati ministarstvo prosvete ili ne. Građani uglavnom ne razumeju da su oni ti, da smo mi ti koji su tim ljudima dali tu vlast u njihovo ime. Znači, evo ti čoveče vlast na izborima, treba mi zbog toga i toga. Onda ti sutra uzmem vlast. Jer se pokazalo da ti nisi uradio to zašto sam ja mislio da ćeš ti da uradiš. Uopšte se nema taj doživljaj, ta vrsta samouverenosti, ako tako mogu reći politički. Jer oni stvarno imaju to što imaju vlast da sprovode naše ideje. Mi smo im je dali. Parlament u stvari predstavlja nas, a ti koji nas predstavljaju su... Pa mislim da sami ljudi treba da se promene. Sami ljudi, odnosno građani Srbije. Samo sebe gledamo pojedinačno, ne gledamo kao društvo. Gledamo da iskoristimo svaki čar, lični čar, mjesto za napredak društva. Tako da dogod se ne promeni da svaki građanin gleda prvo društvo, a pa posle svoj interes, bit će ovako. Ja sad ne mogu da kažem da izostanak pristojnosti ili odgovornosti u Narodnoj skupštini nije posljedica izostanka tih istih, nazovimo ih vrednostima, iz našeg javnog života ili među svima nama. Na ulici, u saobraćaju, kako se ophodimo prema slabijima od sebe ili prema ženama. Ne možete očekivati neku naročito drugačiju sliku među ljudima u okviru jednog političkog tela koji vas predstavljaju, za koje ste glasali, na koje ste preneli vašu političku Ustavom garantovanu moć. Da se niko ne svađa i da svi kulturno i normalno razgovaraju bez psovki i ostalih stvari, ako je to uopšte moguće. Možda bi jedino mogli da se ugledamo malo na naše komšije Crnogorce, u čijem parlamentu postoji neka osnovna kultura. Deluje mi da kod njih ne postoji nivo nekulture i vređenja kao što kod nas postoji. Parlament nam je bukvalno zadruga, ali doslovno. Upališ i svi se deru jedni na druge. I ovi što nas predstavljaju, i ovi za koje ja glasam, i ovi drugi, sve baš nekulturno. I nedostaje malo više takta, a da to nije tek prost pojam iz muzike. Jer kroz odnos prema političkim oponentima vi iskazujete odnos prema građanima koji su za tog oponenta glasali. Glasam, evo, i govorim sad. Činim ono što može da učini čovek, građanin, a da to nije nekako najneposrednije političko angažovanje. Ne bi li iznad mene bila ustanova? Red, zakon, pravila, to je moja ideja. Ali mislim i ideja svakog od nas, ja bih rekao. Evo, ne verujem da ima nekog ko smatra da ne bi trebalo da su pravila ista za sve. Ali stvarno mogu samo da se nadam. I da kao političko biće svoj angažman koji se svodi na učestvovanje na izborima usmerim u tom pravcu. U pravcu da ga artikulišem politički, u pravcu moje pretpostavke ili mog nadanja da će u jednom momentu, pošto ja imam i decu koja treba žive ovde, da će taj politički vodvilj da se pretvori u neki ozbiljniji komad.